Imat ćemo veoma interesantan taj petak, 17. novembar, znači imat ćemo, Rusko slovo će doći ovdje, bit će usmeno prikazivanje ruskog slova. Iza toga će biti promocija dve knjige. Biće promocija knjige Miroslava Cirbe i Vladimira Jedelinskog Nikolke. Znači imat ćemo dve promocije knjige. Posle toga ćemo imati jedan koncert, u stvari naš godišnji koncert, gdje ćemo prikazati, znači ono što smo radili u toku godine, imat ćemo goste, mogu da najavim da će to biti kulturno-umetničko društvo Josif Kostelnik iz Petrovaca, iz Republike Hrvatske, koji će se predstaviti sa folklornim delom, znači sa nekoliko koreografija. Eto, tako da pozivam sve naše simpatizere i naše drage građane da dođu da vide jedno prelepo veče, verovatno će biti, nadam se, i uspešno. Eto, sve vas pozivam da dođete da vidite naš rad.